sve kažem zato što mi se sada susrećemo. Znači, Beatlesi, oni su oslobodili muziku potpuno i sada mi ulazimo u stvari u jedan strog odnos prema muzici, kako koji ton deluje, kakva je vibracija. Recimo, šta je boja tona? Ja na primjer, odsviram, ne znam, C na violini, C na klaviru, C na trubi, to sasvim isti je ton, ali drugčije zvuči. Zašto? Pa zbog onoga što zovemo kome. A šta su kome? To su u stvari kretanja atoma u molekulu materijala. Da li je sad limena truba ili je to okidanje čekića po bakarnoj žici kao na klaviru. E, i to je u stvari boja tona. Znači, sad od boje tona, znači ne samo od frekvencije, ne samo od visine tona, nego specijalno od boje zavisi, a to je jedna vrsta u stvari modulacije. Zavisi na koji način će to delovati na našu duševnu strukturu, a duševna struktura, to je aura oko DNK, to je u svakoj našoj ćeli. Znači, naša duša u celom našem organizmu i tako primamo muziku, celim telom. I drugo, muzika je vremenska umetnost. Šta to znači? Pa ja mogu sliku da gledam 2 sekunde, mogu pola sata, a ja simfoniju slušam tačno koliko traje. Ne mogu da ni da je skratim, ne mogu ni da je produžim. To znači da ja moram svoje životno vreme u trajanju 1:1 da posvetim muzičkom komadu. To je, nije naivna stvar, zato što se ja tako menjam. Znači, čovjek se menja slušanjem muzike. Nije više isti kad je nešto čuo. Da, i ima dosta muzike koja je, da kažemo, koja i dan danas izaziva te neke kontradiktorne stavove. Ta muzika Beatlesa govore da je to, ne znam, od nazad, ako se pusti i reprodukuje, da je to satanska priča i šta ja znam. Jest, da govore da to ima neku vrstu hipnoze prema onima koji slušaju. E sad, kada pominjemo to, uvek se govori da su ti ljudi zapravo vrbovani ili da su oni istureni od strane nekih tajnih društava, ne znam, da je ovaj bio, ne znam, McCartney ovamo, Michael Jackson onamo i tako dalje. Pa znate kako, ljudi koji ne rade sa novcem, oni moraju nekog da prevare da bi nagomilali taj novac. Prema tome, sve što je vezano za producentski deo, da kaže, muzike, možemo reći da je satanizam, mada je to u ograničenom smislu. Jer ne postoji nascentno zlo, ne postoji zlo u čistom stanju. To je, mislim, nešto što je deo moje lične filozofije vremena. Evo zašto. Zato što bilo koji akt je moralno relativan. Znači, ja mogu da učinim najbolju stvar na svetu, a da ona negde ima lošu posledicu. Mogu da uradim najgore nešto, recimo ubistvo, ne daj Bože, Bajdena ili Hitlera, i da to ima dobru posledicu. Eto, o tome se. Znači, bilo koja akcija u stvari je vezana za relativno dobro i zlo. Znači, ne postoji čisto zlo. Ono uvek ima i neku dobru posljedicu, a ne postoji ni čisto dobra akcija ili ima zlu posljedicu. Ali, šta je apsolutno dobro? Odsustvo svake delatnosti. A šta to znači? Znači da mora biti beskonačno, da mora biti uvek isto, da pošto je beskonačno ne može da se kreće i prema tome je iznad dobre i zla, a to je večna sadašnjost. Stalno je jedno isto vreme, sada, evo sada je sada, napolju je sada, u celom kosmosu je sada, na mesecu je sada, juče je bilo sada, sutra će biti sada, stalno je sada. To je emanacija apsolutnog dobra, to je da vam Bog pokazao u stvari da apsolutno dobro ovako stoji, ali ljudi to ne shvataju, nego pokušavaju da urade dobro preko akcija. To je nemoguće. Nemoguće je dobra akcija. Kao što je nemoguće ni apsolutno zla akcija, to je sve relativno. A ono što je dobro, to je nedelatnost. Znači, ništa ne radim, nema zla, nema ni relativnog dobra, ni relativnog zla. Znači, ima apsolutno dobro i relativno dobro i zlo. To je podela. Na tome ovi kad kažu satanizam, nekom oni čine i dobro. Ne možete napasti nekoga, jer kad, kako bih rekao, ovi ljudi koji ne razmišljaju filozofski, oni misle da je moguće, onaj satana sad ima rep, ima ovde rogove i tako da, i to sad apsolutno zlo. Međutim, nije tako. U ozbiljnim ezoterijskim društvima se zna da je jedan isti entitet. Ja govorim, dakle, o bićima koja su po egzistenciji iznad ljudi. Recimo, onima što se zovu anđeli i demoni. Jedno isto bić je za nekog anđeo, za nekog demona. Tome ne postoji razlika između anđela i demona u apsolutnom smislu, nego u relativnom smislu. Za mene čovek
čovek anđeo za drugog, čist demon. Eto, to je. Tako da, po meni, mislim, o satanizmu bi trebalo ozbiljno, vrlo ozbiljno razgovarati, a prvo na nivou namere. Znači, namera je početak nekog činjenja, početak neke akcije. E pa, dakle, na nivou namere možemo da govorimo ne o etici. Etos, etikos. Etos, etikos. To je na grčkom navika ili običaj. A kako mi to prevodimo? Moral. A šta je u osnovi reči moral? Mora. Ono što se mora. Naviku i običaj mi ne moramo da poštujemo. Dakle, etika je pojam nižeg reda u odnosu na srpski moral. Srpski jezik je filozofičan. On bolje izražava, ali šta izražava? Šta je to što se mora? Pa moraju se zakoni fizike, zakoni hemije, prirodni zakoni, kosmološki zakoni. To je ono što se mora. A navike, običaj, to Mojsije, nek radi, ne ubi, ne vrši preljubu, kaže ne ubi, pa eno ga rat, šta ne ubi. Znači, to su zakoni koji se krše, a kriterijum božanskog zakona je neprekršivost, nešto što ja kao čovjek ne mogu da prekršim. Mali, bedni zakon polugice ne mogu da prekršim, evo olovčica jedna. Znači, nijedan od tih zakona, kao što ne mogu da prekršim matematičke plus, minus ili četiri operacije. Znači, to je božanska veza, nije veza ovo što mi se dogovorimo. Dogovorimo šta? To zato kažem što? Na nivou morala, znači srpske reči i onoga što se mora, postoje zakoni koji pokrivaju sve posledice u odnosu na naš izbor, na našu slobodnu volju. Znači, ja imam recimo zakon gravitacije koji pokriva sve posledice. I izgradnju crkve, i skok kroz prozor i samoubistvo. Pa do mene šta ću da izaberem? Nije do zakona. Zakon je isti za sve. Znači, sad si celu stvar sad spuštam na slobodnu volju čoveka koji u odnosu na svest o zakonima bira posledicu zakona, koja je ili harmonična dobra ili disharmonična loša. Znači, ja sam na nivou moralnog relativizma, a zakon je u sferi metafizike, jer u samoj posledici zakona zakon ne učestvuje. Mislim, zakon gravitacije, on ne šeta sa planetama oko Sunca. Ovo što ljudi, mislim, to je velika razlika. Ljudi ne razlikuju čulni svet od metafizičkog sveta. Metafizički svet je nepromenljiv, to je svet ideja, što bi rekao Platon, znači večni svet. Nema ideje, se ne menjaju, menjaju se samo hipostaze, odnosno menja se situacija na nivou stvarnosti, a šta je ono što povezuje ideje i stvarnost? Pa matematika. Matematika je zato i najbolji jezik fizike. Ako ću neki eksperiment da opišemo, mora matematički najkraće, da ne bude, mislim, roman od 100 strana, ima formulica, se napiše. Znači, to je Platonova, u stvari, trijadna logika. Svet ideja, matematika kao metoda i stvarnost kao posljedica sveta ideja, a Pitagora, koji je pre njega, je rekao stvarno.